Jeste, dragi gledalci, dobrodošli na spektakl godine, možemo slobodno reći spektakl vijeka kad je Krajiški Keč u pitanju, naime meč između Marka Kamionđe i Mileta Sjekre. Pored mene je i naš stručni komentator Rade Ubipar, zvani Mješalica, legendarni šampion koji se prošle godine penzionisao. Gdje se Rade? Evo, prije nego što se počne ova, kako bih rekao, borba, taj naš keč, pustit ćemo jednu našu pjesmu, jedna klapa naša, pa dok se Boris malo zagrije, znaš. Te su da kažem, režija, prekini. I stvarno ostajuću ove papire. Katastrofalno, vidjeli ste, katastrofalan primjer humora. Neka tri tipa, potpuno nezanimljiva, koji glumataju, pokušavaju svojim kreveljenjem ili ne znam čime, znači da dobiju pažnju, tipični adolescenski problemi. A sada bi pustio jedan drugi skeč, koji ćete sami vidjeti, govori nešto potpuno drugačije. Molim vas, režija. Gdje ste, dragi gledalci? Dobrodošli na spektakl godine, možemo slobodno reći spektakl vijeka kad je Krajiški Keč u pitanju, naime meč između Marka Kamionđe i Mileta Sjekre. Pored mene je i naš stručni komentator Rade Ubipar, zvani Mješalica, legendarni šampion koji se prošle godine penzionisao. Gdje se Rade? Evo, prije nego što se počne ova, kako bih rekao, borba, taj naš keč, pustit ćemo jednu našu pjesmu, jedna klapa naša, pa dok se Boris malo zagrije, znaš. Malo Krajiške muzike na TEDxu, to verovatno nije bilo još. Dobro. Evo, ovo je već jedna druga stvar, znači vidjeli ste tu pronicljivost, tu društvenu kritiku, odlično izvedenu, kako da kažem, glumačka egzekucija je potpuno na samom vrhuncu i ja tu ne bi ništa dodao, znači ovo je vrh humora u svakom smislu te reči. To vam je tako sa skečevima, sa humorom, znači jedan skeč, jedna fazon, to je 1000 mišljenja i najčešće mi dobijamo takve komentare, znači vrlo često dobijete nešto što nikad niste ni pomislili, ni htjeli da kažete, neko to protumači, ne znam kako. Inače je teško sa smislom za humor, znači jako je malo ljudi koji će priznati da nemaju smisla za humor. Da li ste ikad stajali u društvu i sad, znaš, svi se smeju, neko kaže neki fazon, onda se kažu, jo, nemam smisla za humor. Mislim, ima nekoliko je zabeleženo u istoriji ljudi koji su javno priznali da nemaju smisla za humor. Jedan je, naravno, pretpostavljate, Džugašvili Staljin. Drugi je Kim Jong-il i treći je jedan moj rođak, Iso se zove, iz Donjeg Lapca u Lici. Ali, dobro, nećemo pričati o tome. I razmišljajući stvarno o ovoj temi danas, ove TEDx konferencije, sanja i stvara i promeni postani, bilo mi je jako teško da nekako uhod. Prvo sam mislio da treba da pričamo, ne znam, neku teoriju humora, pa kao kako taj kreativni proces teče, ali to o duhovitosti i o pozitivnoj energiji, a sam shvatio da je stvarno mnogo više ljudi koji su mnogo pametniji od mene i naše te ekipe, su stvarno dosta rekli na tu temu. U stvari, sad izvinjavam se, prvo što sam pomislio kad sam razmišljao o ome, kako bi bilo idealno da su Dimitri i Dejan tu i da oni govore o humoru i o svemu tome, a ja da imam duhovite dosetke i da ispadnem kao faca iz pozadine. To mi je prvo palo na pamet. Međutim, onda sam shvatio da je onako najbolje, verovatno, da pričam o nekom tom našem iskustvu. Znači, nismo mi kao svesno sanjali da ćemo postati neke, uslovno rečeno, TV zvezde, nego je to došlo prilično spontano. Pa prvo je bila ta noćna smena, ne znam da li se neko ko je gledao, ko nije, na radio televiziji Vojvodine, i to je bila emisija onako u stilu znači bledi pokušaj, leteći cirkus Montija Pajtona, to je onako nekoliko skečeva jedan za drugim, i to je baš onako bilo izuzetno malo zapaženo, ali nekako smo se mi trudili tu da ne odstupamo od tih nekih naših principa, to jest nikada nije bio cilj onako da podilazimo različitim ukusima. Imali smo taj neki svoj fazon i to smo terali, taj neki način
da kažemo, zezanja, humora. I ovaj, to kad smo razmišljali, to često se puta zateknemo ono kad pišemo te skečeve, e, da li je ovo možda ipak malo da, kao da probamo da podiđemo publici, uglavnom to budu katastrofalni ovaj, pokušaj, nikad ne izađe na dobro i vjerovatno bi najlakše bilo, možda bi imali mnogo više uspeha da pričamo viceve, da ono ako dosta psujemo, mada to u posljednje vreme radimo, ali dobro. Ili, ne daj Bože, da pustimo, što kažu, vetar u etar i da to bude onako jedan geg. Ali, ovaj, možda bi to imalo mnogo veći odjek. Ima takvih emisija i oni sasvim solidno imaju svoju publiku. Mi nekako nismo nikad mogli to da, nekako nas je bilo blam. Nakon toga, posle to na radio televiziji Vojvodine Noćne smene, prešli smo na ovaj, B92 i morali smo da promenimo ime emisije. U stvari, znači, bio isti koncept te emisije, samo smo morali da promenimo ime. I onda smo razmišljali koje bi, onako, šta bi bilo najupadljivije da ovaj, kao gledalac kruzme TV vodič na B92, šta bi mu najviše privuklo ovaj, pogled, ono, kad bi bacio oko na taj TV program. I onda smo bilo, shvatili da bi bilo idealno da se zove Velika Srbija. Znači, u tom kontekstu Velika Srbija na B92, verovatno, ovaj, nikad nije postojala takva emisija. I to smo radili isto sa više manje promenjivim uspehom, zbog nekih različitih okolnosti da ovaj, o tome ne pričam. I onda je došlo ono zbog čega su nas i pozvali ovde, i zbog tog minulog rada sigurno, ali emisija je Državni posao. I to je nekako u poslednjih godinu dana postao tako stvarno svojevrsni fenomen, da ni mi sami ne znamo zašto. To je splet onako mnogo srećnih okolnosti. I sad sam ja u ovom prezentaciji govoru uz pomoć Mladena, koga ćete kasnije i videti, pokušali smo to da sažmemo u nekoliko tačaka. Pa je jedna od prvih uspešna karakterizacija tih likova. Znači, naše društvo je satkano od raznih, imamo tog Torbicu, Čvarkova i Boškića, i ostalih likova koji se pominju u seriji, a koji svakodnevno srećemo u stvarnom životu. I mislimo da ono, oni su nama svima bliski i nama je to isto linija manjeg otpora, nama je bilo najlakše. Svi mi znamo takve ljude i mogli smo nekako dobro da ih interpretiramo. Dakle, to je jedan dođoš, Bosanac, u stvari ne zna, mi smo hteli da se ne zna odakle on došao, da je to samo preko Drine, ali na kraju su ga svi krstili u Bosanca, što sam se ja zbog porekla ličko-dalmatinskog malo ljutio, ali sad me je prošlo. Zbog uspeha emisije me prošlo. Drugo je bio ta, ono, taj van vremenski nekako karakter, znači taj Državni posao, što kaže Mlađa, da se ono Boškiću tom oduzme laptop, da mu se stavi ona stara Olimpija mašina, da se to samo prebaci u crno-belu tehniku, to bi izgledalo kao neka firma u SFRJ iz 72. na primjer, pre stabilizacije. I dakle, to okruženje je onako, mislim, sve malo siromašnije, ali nije se mnogo promenilo, nažalost. Znači, Državni posao je ostao Državni posao zadnjih, verovatno, 50 godina skoro. Danas to imate, većina ljudi su ili radila nekad u državnoj firmi, imaju rodbinu koje su radile, a po svim statistikama i većina i mladih vapi da nađe neko uhlebljenje u tim državnim firmama, pošto ih razumem i mi smo neko vreme radili tamo i potpuno jasno, ko ne voli puno da radi, može da ide tamo. Mada, to je ta zamka, uvek ima neko ko mora da radi. E sad, ako niste umešni u izbjegavanju tih obaveza, onda ćete morati da radite, što može da vam bude problem. Onda dalje, još jedna stvar koja je onako nama jako dobro došla, a da to nismo ni sanjali, je dotrajalost opreme na našoj televiziji, na radio televiziji Vojvodine. Dakle, u ovo high-tech vreme, kada se svi trude da imaju što bolju opremu i misle da ono, 90% stvari je u, ne znam, specijalnim efektima, super kamerama, dobroj rasveti. Nama je ova zastarelost opreme išla na ruku. Znači, doprinela je autentičnosti čitavog tog programa. To što je malo slabija rasveta, imamo tu malo kao dim atmosferu. I kada se sve to poklopilo, dobili smo stvarno tu dobitnu kombinaciju. A to je ono, i opet ću citirati Mlađu, to je ono što je Dobrica Ćosić rekao, prednost naše zaostalosti. Mislim, ne slažem, to je ono, govorio za vreme sankcija i u to vreme, s njim se baš ne slažemo, ali eto, potpuno igrom nekih neobično srećnih okolnosti, to je ispalo je kao dobitna kombinacija. I još nešto što je zanimljivo, što smo svi primetili, ova emisija Državni posao koja se
na neki način bavi i kritikom samog tog državnog posla, naravno, ide na državnoj televiziji, u državnoj firmi, što je onako čista subverzija, jel, sad da neko pusti neko koga non-stop kritikuje, to ne nailazimo često, bar ne na ovim prostorima. To rade u Americi, na primjer, ali dobijaju mnogo, mnogo veće pare za te stvari. I na kraju, ono što je jedan verovatno od najvažnijih razloga zašto se to tako i proširilo, pošto naša radio televizija Vojvodina ima regionalni karakter, to jest ograničena je na Vojvodinu, je ta dužina. Znači, shvatili smo da dužina do 10 minuta je odlična da obradimo bilo koju temu, da ne dosadi nikad, možda će jednom i dosaditi, ali onda ćemo raditi nešto drugo. I savršen format je bio za YouTube. Znači, taj od 5 do 10 minuta, to svako može da odvoji vreme da pogleda i to se užasno brzo proširilo YouTube-om, tako da smo došli do publike koja ne vidi radio televiziju Vojvodine na televiziji, ni ne gledaju, verovatno. Došli smo do ljudi koji uopšte ne gledaju televiziju i prešli smo, što kažu, preplivali Savu i Dunav i onako proširili se i po Srbiji, to je, ajde, reći ću, i u Beogradu nas gledaju, da se pohvalimo. Tako da su sve te neke stvari, opet ne mogu da kažem, bile nešto što smo mi mogli da isplaniramo, ili, nego su se jednostavno desile. Ali nekako mislim da je ta naša istrajnost, jer ono, godinama smo radili na čistom entuzijazmu, nekako je to počelo da se isplaćuje. E sad, naravno, naša ekipa ima nas trojica koje se vidimo na ekranu, koji glumimo i glumatamo, ali ima tu još ljudi koji rade i jednako rade kao i mi, eto, jedino taj glumački deo. Ali ako zatreba, uskočit će i tu. Tu su Mladen Urdarević, naš scenarista, još jedan, i režisar Stojče Stoleski, koji nije trenutno ovde, ali ja bih pozvao Mladena ispred udruženja limanskih scenarista da se da nešto kaže o svojoj ulozi kao čovek iz, jel mogu da kažem, iz pozadine, mlađi? Iz pozadine, i da izvinete, iz pozadine. Dobro večer svima, da se čujemo, 1, 2. Radi beta, ova 58. Jedan. Ovaj mikrofon je inače koristio i Johnny Rotten dok je snimao prvi album Sex Pistols. Zaista, mislim, jako dobar mikrofon. Pa ništa, ja sam htio da kažem da nisam slučajno u ekipi sa Nikolom i sa Dejanom i Dimitrijem, zato što smo radili zajedno i neke ranije projekte. Sa Dimitom sam radio obradu prevoda stripa Alan Ford pre nekih 10 godina. To smo radili nekih 100 brojeva, malo manje, 70-ak. Nije tema, da rekao sam. Pa zatim radio sam u Velikoj Srbiji sa njima isto neke skečeve. Ali da rekao sam ti da... Mi nismo se tako dogovorili, Mladen. Pa ja sam rekao sve što smo... Pa znam, ali ja sam ti rekao, možeš da kažeš jednu, dve rečenice i to je to. Četiri godine nije bilo načelnika. Pa je Bora, nije se moglo. Ruke im svezane, ljudima, ne mogu da rade. Zakon je evropski, a pamet naša balkanska. Lička, nema ništa od toga. Molim? Ma kakvi, kažem vam ja, nema nama dok se sami ne organizujemo i ne krenemo u akciju. Evo, ja ću deli činove i oružje. Imam kući, oni pragova, mogu da stuku koliko hoće. Držat ću i tedansku službu. Pilad, prodavat ću. Ne, davat ću besplatno. Nek jedu naši zaštitnici građana. Ma, ajde, molim te, ne znam šta treba da kažem. Sada se šilo nešto, kako se bukle. Ajde, ispočetka ovo. Bohemija. Sam organizujem u zemlji gde plaćam porez, a policija ništa ne radi. E, ne možeš da sereš po policiji stalno, mali. Kako te nisi sramota? Nema ih dovoljno ljudi, naivci egzistencije rade. Brojao sam ih sve. 321 ili 22 ih fali u gradu. Na Podbari 1. Čovječe, ti ćeš da kažeš. Pa znam kako ja je mogao onaj glumac američki? Šta treba? Znam ja šta Serpiko. Sa kosim očima. Uzo dinare. Raskrupnio, stavio u čarapu, pa da vidiš. Ovako vrti, udaraj po glavama. Skinhede. A onaj crnac, pa kaže, ako mu da plivaju, istina je. Ako ne plivaju, nije. Dobro, to je to. To je deo atmosfere sa snimanja, kao nemontirani materijal. To je otprilike, eto, imam još 4 minuta, ali nemam toliko govora.
Za kraj, evo, ovaj uspeh stvarno koji smo doživjeli, na neki način sad nas ljudi i prepoznaju, što nekad nije nimalo ni prijatno, ali dobro, ako ste, recimo, sa suprugom, koju pozdravljam, u Banoštru na danima vina, pa vas zaskoče, to je vrlo neprijatno, ali inače je super, ne kažem. Onda je, došao je to prvo prepoznavanje, onda i uspeh polako se pokreći na tom materijalnom planu. Evo, mi smo prvi ikada govornici kojima TEDx plaća basnoslovnu cifru. Šalim se, odmah da kažem. Ali stvarno, bez nekog tog truda, entuzijazma, strpljenja i ljubavi prema tome što i radimo i volimo to da radimo, ne znam, teško bi došli do toga, a da nismo u nekoj stranci. Ali glavno i još se zabavljamo u sve to, tako da, eto, to je to. Kraj.